Darko Atanasijević ugostio je Sandru Rešić i Jovanu Ljubisavljević u emisiji Narod pita. Tim povodom puštenje i video prilog u kome Stefan Karić komentariše Jovanu sa Sandrom. Karić je hvalio Anu Korać, dok je svojoj devojci zamerio što ju je ponižavala da je plastična. Potom je emisija poručila da bi sada bila još oštrija prema Ani Korać. Mislim da je ovde Stefan komentarisao Anu Korać, ali mislim da niko nije mogao da osudi mene u tom momentu. Možda bih sada bila i brutalnija i bezobraznija prema Ani, govorila je Jovana. To je meni kontradiktorno, ja bih uvek dečka krivila, dodala je Sandra. Ona je devojka onakva kakva ja nikada ne bih bila, niti ću biti. Ja te stvari nikada ne bih radila, uvek bih je krivila, nastavila je Misica.